Pripadnici Vojske Srbije iz 204. vazduhoplovne brigade u saradnji sa Crvenim krstom Stara Pazova sproveli su akciju Vojni lekar na selo na Petrovi Calašu. U okviru ove humanitarne aktivnosti posećena su 4 domaćinstva gde je pružena medicinska pomoć stanovnicima kojima je otežan pristup zdravstvenim uslugama. Na nivou, šta bi drugo rekla? Kad sam vas videla, odmah sam se... Ono mi je drago mi kad vidim da neko dođe da nas obiđe. Puno mi znači, ne moram odat po ambulanti i tam se vući kuću. Ja sam inače od 2000. godine dijabetičar. I ovo mi je mnogo značilo i izvadili su i šećer i masnoću i pregledali pluća i popričali što nama malo starijima znači komunikacija i lepa reč, a sve su ljubazne i toliko da nemam reči. Od srca vam hvala. Mislim, kogod vas je poslao i doveo. Mislim, zaplakala bi šta drugo da kažem. Mnogo mi znači. Kako mi ne bi značilo ovo? Crveni krst pogotovo, hranu dobijem. Imam za sebe. Ovo za mene je doživlje. Verujte da retko ko, mislim, prvo je pohvalno i stvarno to mnogo što što ste nas udostojili. Vi ste mladi ljudi, imate puno obaveza posla i sve to razumem, ali znate koliko znači nama sada to što ste vi došli nama ovde u ovakvim našim uslovima da, eto, da nas posetite, da vidite kako smo, šta radimo, kako živimo, da li smo zdravi, da li smo bolesni. Tokom akcije desetar Marina Gajić, medicinski tehničar, merila je šećer u krvi, dok je vojni lekar, potporučnica doktorka Jovana Tabančević, obavljala osnovne preglede i merila krvni pritisak. Istovremeno, stručni saradnici Crvenog krsta sproveli su aktivnosti iz projekta HIL, uključujući merenje holesterola i triglicerida. Stanovnicima su također deljeni savjeti za zdraviji način života i preventivnu zdravstvenu zaštitu. Vidim da su se baš onako obradovali što smo ih posetili, jer ipak su to uglavnom staračka i samačka domaćinstva i to je za njih veoma značajno. Malinijski prevoz njim nije baš u mogućnosti, tako da im je ovo veoma dobro došlo. Ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana u okviru svojih jedinica, u okviru civilno-vojne saradnje realizuje ovu akciju Vojni lekar na selu više puta u toku godine, ali evo ovo je sad posebna prilika gde smo obnovili saradnju sa Crvenim krstom Stara Pazova i samim tim upotpunili ovu priču i sve zarad građana da im olakšamo eto te neke osnovne preglede ako su u nekim predelima gde je teže dostupno doći do domova zdravlja i bolnica. Ova akcija od velikog je značaja za našu opštinu, a pogotovo za stariju populaciju.